Kako da ispravim stolicu sad? U svinjac, spusti dole. Spusti kameru. Evo, evo. Pa ne radiš na stolu, sklekove. Dobar. To je to. Skloni mikrofon! Ček. Mnogo dobar mikrofon. Bolje. Ček, može ovako. Čiji bolje mikrofon, ljudi? Evo. Skloni papuče! Mnogo lepe papuče, stvarno. Respekt za papuče, brate. To je poštovanje opasno, brate. Ajde, kreni. Ajde, pa šta ja, ti? 100. 50 skleka, tako? 100 skleka, 100 evra. Dobio kripto donacije za par dana kad reši. 4, 7, 1, 2... Čiči, Mika! Guza mora da ide dole još! Pa kako? Gledaj! Stani, ovako? A, pa to ne znam. Ne smiješ kola, vrabac! Čekaj. Ajde. Šta misli, ljudi, hoće uspjeti Mihajla? 100 skleta je teško. Mora za 100 evra, brate. Neko zradi za 100 evra baš dugo, jebiga, nemoj se zjebavati. Ajde. Ajde, Mihajla. Prvi je čarap. 2. Gusa, dole! A nema! Nema veze, dobro je, 4, nema veze, kako, radi kako hoćeš, ajde, nema veze. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, aj probat ću ja. Ne mogu. Moram, Mihajlo, ajde! Ajde. Ko stane, peder, može? Ko prestane, peder? Jel može, Mihajlo? Ja. Ajde. Ne mogu. Ajde, onda si peder. Jel voliš peder? Ajde, 40 i nešto. Pa kurac 40, koga lažeš? Nema veze. Sir, imam Herbalife. Ne može. Pa ti kosiš, on kosi travu, ne?